U školsku godinu smo počeli potpuno u novom ruhu, stara škola u novom ruhu. Pored svih uspeha koje imamo u nastavi, učenju i van nastavnim aktivnostima, naši učenici će učiti i raditi u potpuno novoj opremljenoj školi uslovima koji su izuzetni za njihov boravak ovde. Vrednost radova je oko 70 miliona dinara. Radilo se već unutrašnje uređenje, znači fasada škole, električne instalacije, potpuno nove električne instalacije, imamo LED osvetljenje, fizikulturna sala, trapezarija, zidovi, fasada, krov, deo krova škole, dvorište, deo dvorišta, skoro sve. Dvorište će izgledati jako lepo za igru i boravak dece u njemu, sa behatom pločama, deo dvorišta će se za sada raditi i bit će potpuno dobro za boravak dece.